Javno komunalno preduzeće Medijana brine se o izgledu klupa i dečijih igrališta u Nišu. U jednom od najstarijih parkova u gradu Čair oko 200 klupa je ofarbano i popravljeno, ali i dečiji mobilijar. Smo već krenuli ovaj park koji se nalazi ovde u centru. Neke igračke smo morali da uklonimo jer su vremenom dotrajale, pošto su napravljene od drveta, koji nije materijal koji toliko dugo može da traje kao ove od metala, koje mi godinama unazad popravljamo, iako ih mi nismo tu postavili. Ali eto, mi preuzimamo na sebe i to da popravimo, to što može da se popravi, sve iz razloga da se poveća bezbednost, upravo zbog dece koje se najviše tu igraju. Iz javno-komunalnog preduzeća Medijana kažu da i na poziv sugrađana reaguju i popravljaju klupe i mobilijare. Dodaju da su pozivi vezani za lomljanje klupa ili oštećenja koja nastaju vremenom. Jedan veliki izazov za nas u nekom budućem periodu je novi zakon koji stupa na snagu, gde ćemo mi morati da posebno vodimo računa i o podlozi koja se nalazi. Igračke koje mi izrađujemo sami, jer smo mi ovlašćeni od strane grada da postavljamo i da održavamo te igračke, su atestirane na Mašinskom fakultetu što se tiče njihove izdržljivosti. Ali se sada Republika Srbija bavi malo, Ministarstvo trgovine bavi i tom podlogom koja se nalazi na igralištima, jer su dolazili do raznih padova i povreda dece upravo zbog loše podloge. Sva naredna igrališta koja se rekonstruišu ili se postavljaju nova, dodaje Jeftić, morat će da imaju gumenu podlogu ili pesak. U narednom periodu bit će u parku Čair i užem centru. Javno-komunalno preduzeće Medijana planira i nabavku i izradu novih mobilijara za decu. Pa neka kula sa toboganima, sa penjalicom, nešto što mi nismo uspeli da radimo, onda one njihalice kao konjiće male, nabavit ćemo i ljuljaške i klackalice. Probat ćemo da i mi proširimo naš asortiman. Morali smo evo nedavno da uklonimo jednu interesantnu igračku sa onim gnezdom velikim u parku Sveti Sava. Gledat ćemo da to što pre obnovimo i da postavimo i mi sami tako nešto. Za nova tri igrališta u užem centru grada, kao i cvetnu skulpturu koja će obogatiti park Čair, javno-komunalno preduzeće Medijana izdvojilo je 2.100.000 dinara.